Zbog brige koju volonteri pružaju starijim sugrađanima i lepih reči koje u ovo teško vreme virusa za sve mnogo znači, Cvija i Čedomir Mijić, oboje u osmoj deceniji života, osetili su potrebu da uzvrate na sve dobro što ovi mladi Lozničani iz dana u dan rade, pa su u susret najradosnijem hrišćanskom prazniku Vaskrsu sve dežurne u call centru iznenadili tortom, koju je nakon što su za nju i deda Čedo obavili kupovinu, baka Cvija uručila dežurnom volonteru. Kako je ovaj gest iznenadio mlade aktiviste, oni su osetili potrebu da se pored redovne isporuke namirnica posebno zahvale, pa su na poklon odgovorili poklonom. Baka Cvija, koja neumorno održava baštu i domaćinstvo, priprema se za slavu Đurđevdan, kada ima u planu da ponovo nešto umesi za volontere, koji, kako kaže, veoma podsećaju na njene unuke. A ja i deda da jedemo bez potrebe, bolje vama, nek se mi pomoćete svi, da baba i deda poslali tortu. A djeca neće biti ni za slavu, a kad dođe, ja premio to, čas Bože napravi. Dobro? Dobro, dobro. Svi su dobri. Naša ćerka živi u Novom Sadu i ne može da dođe zbog posla. Imamo unuke u Šapcu. Oni zbog školskih obaveza ne mogu da dođu tako često da nam pomognu. Na pitanje deda Čedi koliko mu znači pomoć volontera, kaže. Tri careva grada, što kažu ljudi. Mora se tako i gotova stvar. Čuvam sebe, čuvam i drugoga i čutim, pa eto, sad ću. Kako oni ponašaju se prema vama kada ih pozovete i da vam donesu nešto? Kako kada dođu kod vas? Ko moja deca. Hvala vam svima, što kažu ljudi. Nema šta ga kaže. Sine, treba mi to i to. Ode u služi, donese sve i šta dvoje. Nemam šta da tražim više, što kažu ljudi. Tako mi moje dete isto otišlo. Da me posluži, a šta ću? Tako je došlo i gotovo. Veliki broj volontera svakodnevno obilazi Lozničane kojima je pomoć potrebna, kako bi im obezbedili sve najneophodnije namirnice. Gordana Antić od početka vanrednog stanja aktivno volontira i kaže da je ovaj vid aktivizma oplemenjuje i da je posebno bila prijatno iznenađena kada je baka Cviji odnela lekovi iz apoteka, a zauzvrat je dobila tortu koju je podelila sa kolegama. Mnogo emocije su me ponele i prosto... Na Veliki petak imala sam nalog da dođem kod njih da isporučim, da odem da kupim lekove. Otišli smo, doneli smo im lekove i čekala nas je iznenađenje, to jest torta koju smo dobili u znak zahvalnosti što im dolazimo i što im pomažemo. Call centar gradskog štaba za vanredne situacije funkcioniše od 17. marta. U njemu volonteri dežuraju tri smene, od 0 do 24 časa. I do sada su imali preko 3300 poziva i nešto više od 600 izlazaka na teren. Sugrađani koji zbog samoizolacije ili starosne granice od 65 godina nisu mogućnosti sami da obave kupovinu, odu u apoteku ili uplate račune, imaju potrebu i da se na neki način zahvale volonterima koji iz dana u dan to obavljaju umesto njih. Koordinator call centra Milorad Matić ističe da je kako za volontere, tako i za sve građane ovo jedna životna škola. Ukupan broj volontera, dakle, koji ne gravitiraju samo ka call centru, nego i ka distributivnom centru je preko 180. Tu imamo, dakle, oko 20 i psihologa i pedagoga koji su uvek na raspolaganju da našim najstarijim sugrađanima, kojima nije lako, ali kojima se ovom prilikom i zahvaljujem, čuli smo malo pre da su oni zahvalni volonterima, kojima je nekad teško, kojima nekad je potrebna samo lepa reč da čuju u ovim teškim situacijama. I uglavnom, ono što hoću da kažem, zadovoljan sam na celokupne, da kažem, na sve volontere koji zaista pružaju pomoć, dakle,
iz srca i to prosto, da kažem, naši najstariji su građani primete i vidite ovdje ova torta, dakle, mislim, to je isto jedan lep gest. Evo, mi smo njima danas ovdje uzvratili također jednim poklonom i prosto ovo je, da kažem, jedna životna škola za mnoge ove mlade ljude, volontere i ja se nadam da će uskoro i ovo proći, ali ta životna škola koju su ovi mladi ljudi naučili da prosto zadovoljstvo davanja, da dati i pomoći ljudima koji su u nevolji, to je nešto što ostaje za ceo život. Pored aktivnosti u call centru, volonteri su u protekloj sedmici isporučili preko 11.263 paketa pomoći koje je štab za vanredne situacije grada Loznice obezbedio za penzionere čija su primanja manja od 25.000 dinara.